Juče smo dobili odluku da projekat saobraćajnice 1 nije podržan od strane ministarstva. Imamo još jedan projekat, a to je izgradnja kružnog toka između ulice Srpskih vladara i drugog ringa. Nadamo se da će taj projekat biti podržan. Žao nam je naravno toliko o podršci ministarstva prema razvoju industrijske zone i Mišelina. Mi imamo novac i saobraćajnicu 1 ćemo izgraditi iz gradskog budžeta. Malo smo kasnili sa raspisivanjem javne nabavke jer smo očekivali i želeli da dobijemo deo novca, da taj novac preusmerimo za druge projekte, ali šta je tu je, idemo dalje. Šta je podrazumevala saobraćajnica 1? Saobraćajnica 1 podrazumeva spoj između ulice Nikole Pašića, prolazi pored industrijske zone sa desne strane, sa leve strane pored nove fabrike Tiger Tiresa i najbliža je veza Nikole Pašića ka zaobilaznom putu, a dalje preko zaobilaznog puta izlaz na koridor 10. I koliko ste para tražili od ministarstva? Pa projekat, konkurs je podrazumevao da do 60% sredstava, mi smo očekivali nekih 15-20%, projekat je vredan blizu 50 miliona dinara. Mi smo dobili obrazloženje zbog čega, dobili smo samo odluku koja je podržan, možda nam i dokumentacija nije bila najbolja, ne znam. Nadam se da nisu politički razlozi.